čovek mi je nailazio sa leve strane, sa Klisanskog mosta, Sent Andrejskim putem, prošao kroz crveno svetlo i udario me sa leve strane. U saobraćajnoj nezgodi 2013. godine automobil joj je uništen. Policija je napravila zapisnik i slučaj predala tužilaštvu. Iz osiguravajućeg društva joj je, kako nam kaže, rečeno da će moći da dobije odštetu tek kada donese dokumentaciju u kojoj piše ko je kriv. Ali za dve godine taj dokument, kako tvrdi, nije uspela da dobije. Ni posle dve godine i dva meseca Milena Grgurić nema zvanični podatak o tome ko je kriv za saobraćajnu nezgodu u kojoj joj je automobil u potpunosti uništen. Policija je u zapisnik upisala njenu izjavu i izjavu drugog vozača koji je tvrdio suprotno, da je on prošao na zeleno svetlo. Slučaj su predali tužilaštvu u Novom Sadu. Od onda se ništa nije dogodilo, ja i dalje čekam neki odgovor od suda, nema ročišta, nema poziva, nema nikakvog odgovora. Osiguravajuće društvo je reklo da ne mogu ništa da naplatim dok sud ne presudi ko je kriv u saobraćajnoj nesreći. U osnovnom javnom tužilaštvu kažu da se u prvom momentu nije moglo utvrditi ko je kriv, ali da su prikupili dodatne dokaze i doneli odluku. Ipak, kada su iz osiguravajuće kuće, gde je osiguran automobil Milene Grgurić, tražili podatke, nisu ih dobili. Osiguravajuća kuća je zahtevala dostavljanje određene dokumentacije povodom navedene saobraćajne nezgode, a tužilaštvo nije postupilo po zahtevu zbog provera koje su bile u toku, a o čemu je navedeno osiguranje obavešteno. Nakon što je javnotužilačka odluka doneta i okončan rad u predmetu, navedena osiguravajuća kuća nije ponovo zahtevala dostavljanje dokumentacije potrebne za odlučivanje po odštetnom zahtevu, niti je to bilo ko od tužilaštva zahtevao. Iz tužilaštva dodaju da sada i osiguravajuća kuća i vozači koji su učestvovali u udesu mogu dobiti svu dokumentaciju od tužilaštva ili od policijske uprave u Novom Sadu. Ipak, bez obzira na to da li postoji sudska odluka ili ne, zakonom je propisano da osiguravajuće kuće u roku od 14 dana moraju isplatiti naknadu štete, tvrde u Narodnoj banci Srbije u sektoru za naplatu štete. Osiguravač je bio dužan da isplati naknadu iz osiguranja najkasnije u roku od 14 dana od prijema odštetnog zahteva. Činjenice koje je utvrdila saobraćajna policija su merodavne, a nepostojanje odluke suda ne može da bude osnov za odbijanje zahteva za isplatu naknade. Iz Narodne banke Srbije dodaju da građani koji smatraju da su oštećeni treba da podnesu žalbu osiguravajućoj kući, a ukoliko odgovor ne dobiju u roku od 15 dana ili nisu zadovoljni odgovorom, da podnesu prigovor Narodnoj banci. Iz osiguravajuće kuće kažu da proveravaju o čemu je reč u ovom konkretnom slučaju. Iako se udes u Novom Sadu dogodio 2013. godine, rokovi za dobijanje odštete još nisu istekli. Zastara naknade štete nastaje tek posle 3 godine, znači svakako nije propustila sve te rokove koje zakon predviđa. I mislim da bi trebala konačno, ukoliko to bude potrebalo još neko vreme, da se obrati sudu. Milena Grgurić kaže da joj je konačno sve jasno, osim jedne stvari. Kako je moguće da u zakonu piše da osiguranja imaju rok od 14 dana da isplate naknadu štete, a da oštećeni vozači novac ne dobiju ni posle 14 meseci? I sa leve i sa desne strane propada most, jedini u Tularima u blizini Valjeva. Da imaju kako do doma zdravlja, škole, prodavnica, pošte, kažu bilo bi im lakše. Ovako ni puta, ni mosta. Jedan most, mnogo problema. Delovi mosta otpadaju, put se sužava, a stanovnici nemaju kuda. Za više od 1000 žitelja Tulara ovaj most je jedina veza sa ostatkom mesta. Nećemo moći autobus da dolazi, nećemo moći da odemo nigde. Lekar ne može da dođe jer gore je jednom nedeljno dolazi ovaj lekar iz UBA. Ovo sada što je most obeležen, to je obeležen zbog vas, zato što ste vi trebali da dođete, inače je bilo ovako ništa. To što je star pola veka manji je problem, već je to što, kako kažu u opštini UB, most nema građevinsku dozvolu, pa ni oni ne mogu da ga obnove. Nas muči to što je most izgrađen bez građevinske dozvole, bez bližih podataka o njegovoj konstrukciji i samim tim nam komplikuje i samo popravku i njegovo održavanje. Iz opštinske uprave UB ne možemo da dobijemo dozvolu za takav most jer nema dozvolu ni za njegovu izgradnju.
Osim dozvole, problem je naravno i novac. Opštinski budžet za ovu godinu potrošen je odavno. Ipak, iz direkcije obećavaju pomoć. Tvrde da će do nove godine sanirati oštećene delove mosta. Za novac će se po svoj prilici snaći. Sledeće godine obećavaju izgradit će novi most. Ovoga puta nadaju se meštani sa dozvolom. TV Pošta, adresa za sva vaša pitanja i probleme, možete nam pisati na naš e-mail tvpošta@rts.rs, na adresu naše televizije RTS-10 sa naznakom TV Pošta, a možete nas potražiti i na našoj zvaničnoj Facebook stranici. Hvala vam na poverenju i vidimo se za 7 dana.